Dobro, doručak nekako je zajedno, večeru pravim ja, ručak smo uvek negde u letu. A čekaj, ti kuvaš? Da. Da. Šta spremaš? Šta najbolje znaš da spremiš? A dobro, za vreme korone majka me zaista naučila onu tešku srpsku kuhinju, ali ono što ja spremam je uglavnom dijetalno, uglavnom piletina, salate, za doručak omlet, riba, uglavnom zdrave stvari. Šta je to što, kada onako suma sumarom sabereš sve u svojoj glavi, šta je to što Marko ima i čime te osvojio, a da nisu pre njega momci mogli? Strpljenje, mirnoću, razumevanje i negde zaista prava podrška za sve šta ja radim. Tako da nijedan i ostali momci možda nisu bili kvalitetni, ali možda ja nisam bila dovoljno isto mirna, zrela za vezu svih ovih proteklih godina, jer su mi stalno neke druge stvari bile bitnije, a onda sam uvek vezu nekako stavljala po strani. A jel to znači da Marko razume i sve ono što tvoj i Instagram profil nosi i fotografije koje se objavljuju i snimci i tako dalje? Tako je. Jedino kad smo bili razdvojeni, kad sam bila u Americi, u Crnoj Gori, onda mu zasmeta neka fotografija, ako je previše provokativna. A ovako kad smo zajedno, pa on me slika i snima. Tako da apsolutno nema problem sa tim. Bitno je njemu da sam ja tu pored njega i da on zna sve kako funkcioniš u stvari. A sad, šta drugi misle o tome, zaista, mislim, svi znamo moj provokativni imidž, neću se odreći toga, to je meni napravilo i karijeru i posao i dan danas donosi zaradu, ali da je neshvaćen na našem brdovitom Balkanu i svakako i komentarisan i osuđivan, ja se nosim s tim.